Vi niste u dobrom odnosu. Nikad vidim da ste... biti zajedno, neću da mrtva je za mene. Stoti put sam rekao to, stoti put se vraćam, stoti put isto radi. Sad sam pokušao, pobegnem, sačekalo me iza tamo par ljudi. Rekli su mi da će mi nebitno, ajde. Nisam znao da je takva situacija, eto da sam znao da vas, da te ne zovem sad kad si u takvom stanju. Ne, okej, okay. Stvarno nisam znao naviku da ste... sam, naviku ja, sam. Ja znaš kako, vidio sam da ste jučer imali neki problem, da ste se pomirili nakon toga. Pa stoti put već to radim, toliko sam se ono, toliko mi reč više, nemam ni karakter, nemam ni obraz. A šta je sa mojim obrazom i karakterom? Sve najbolje ti želim, evo ja te molim da odeš od mene. Najbolje mi želiš, ali eto vidiš, to je ono što ti konstantno radiš zarad realitija. Svaki put kad su emisije, kad su klipovi, pitanja, radio, šta god, kada tebe neko pita kako si, o čemu se radi, imaš potrebu da stalno govoriš loše mi je, loše sam, ne mogu više ovo da izdržim, želim da idem odavde i kod srpno isto ponoviš. Tebi, Marko, da je toliko loše sa mnom, ti nije bio sa mnom već 3 mjeseca. Tako da to plasiranje mene u takvom smislu govori o tebi da si se ozbiljno zaigrao realitija. Da. Evo, ja sam te pitala šta je sa mojim obrazom i karakterom. Pa evo, ja ti kažem sad, molim ne, te, nemoj da mi se obraćaš. Ne, evo, pojenta priča je da sam ja u ovom našem odnosu njemu dala u potpunosti, bez, ja sam postala opsedonuta tome da naš odnos bude dobar. Skroz sam zaboravila na to da ću ja... Koji je problem vašeg odnosa? Da ću ja izaći odavde, da? Da se dešava sve to? Pa, mislim da je bolesna, iskreno. Bez uvrede, mislim da si bolesna. Aha. I treba psihijatra posjetiš. A ti? Biješ me svaki dan, grebeš, bez razloga. Lažeš da nešto radim, a ne radim, ljubomorišeš, a nemaš potrebe za to jer nikog ne gledam, gledam samo tebe. Molio bi ti da mi se, obraćaj mi se, ali ja tebi neću više se obraćam, mrtva si za mene, ćutaću, isključit ću se i nadam se da ću polako odavde. Pa ti baš to sam ti opitao, Palčice, nekako mi djeluje da on jednu djevojku ne gleda, ne odmjerava, ne prilazi, ne muva se, ne flertuje. Dosta puta je ulazio u konflikte radi vašeg odnosa, zauzeo se za vašu vezu, za vaš odnos, neko je kao onako mirnog karaktera što se tiče tih nekih stvari, onako svi ističu da je dobar dečko, da je dobar momak, gotive ga. Zašto ulazite u problem i zašto ti napraviš, evo, možda i on nekad, evo, pitan sad tebe, zašto ti napraviš problem kad je u pitanju vaš odnos? Ne zalaže se on za mene ni u kakvim konfliktima, nego ja. I da, onda, ne može se potići, ne može otići odavde u zatvoru. Ja ne tražim od njega nikakvu zaštitu, ja sam to govorila još na početku naše veze. Meni ničija zaštita ovdje ne treba, ja sam dovoljno jaka verbalno da mogu da rešim svoje probleme. Fizički, postoje ljudi koji će me odbraniti ako dođe do fizičkog kontakta. Neći meni ne tebe. Treba ovdje njegova zaštita. On je taj koji kada se ja svađam sa nekim, dođe u tom trenutku da odbrani tog nekog, a da mene napadne. Kad i onda neispravna... se on ja posveđamo zbog tamo nekog. Ne, nego ja ne mogu da branim nekog koji je neispravan. Možda ne bude rođena Keva. Ako nije u pravu, ja ću reći nisi u pravu, nemoj to više radiš, onda to sada kao napad na nju. No, to je ispravno. Pa naravno, kako nju ne mogu te štitim ako si ti bezobrazna i loša, da kažem bravo, bravo i da kažem šta je diraš ti, šta je ti psuješ, a ti opsuješ pre toga njega, pucaš nisko, pominješ, evo u svađi pominješ, ne uradiš ti nikom porodicu, dete, tipa ženu, ali ti mora pomeneš i putaš nisko, imaš kući ženu i decu, a ovo radiš. Molim? Znači, veoma Filipe, si kvarna. Filipe, da li kada smo se ti i ja svađali, ti si meni psovao šta sam mi psovao, da li sam ti jedne sekunde uzvratila psovao? Mene si iskreno, što se tiče tih stvari nekih, jesi me podbola kad sam bio u crvenom i razluđen, eto, razdrkala si me, ali ja stvarno, evo ovim putem ti se izvinjam, kad sam tebe uvrijedio, Ti meni nisi uzvratila istom mjerom ili... Da, ali je mnogo kvarna bila, vidjela da si bila... Naravno, ne, vidjela si ja, da je bio nervozan, ja napala si ga, nikad ti ružnu reč nije rekao, pomogao ti, ode šta god treba, ima cigare, ima hrana, evo ti, nebitno to, sad on daje svakom. Ali dobar je prema nama, dobar je prema tebi. Ti njega pobockaš kad je nervozan, znaš kakav je kad je nervozan, kao i svaku, kad je povileni, svašta priča, a ti si kao dobar, nisi opsovala poreću. Sram te bilo. Trebao je 3 puta jače te psuje. A dobro, gde si bio ti u tom trenutku? Ne smijem, pička sam. Ne smijem, brate, uplašio sam. Da li je prišao u jednom trenutku? Nije.
Da priđe. Ko je stajao sa strane, ali te posle toga, to je ono što... Pitao sam ga, dečko mi je rekao, par rečenica, u pravu je bio i šta da kažem. Toku, evo, toku primer, sad dajem primer. Filip, ove moje svađe, ti si stajao sa strane i sedeo, tek kada je Filip... Ko je tvoje svađe, jedno si svađe imala s njim. Tek kada je Filip otišao da spava, ti si ustao i to javno emisije, kao nešto da pričaš. Slušaj me, Šmekerčino, ti da si nešto hteo, ti bi došao u tom trenutku da mene skloniš. Ne bi sačekao da on ode i da se smiri situacija. Pa kad sam te sklanio, rekao si, nemoj da mi se mešaš, brani, opet se svađamo s drugih ljudi. Ja nisam osoba koja psuje i koja vređa. A dobro, evo, to je jedan od problema. Šta je drugi problem? Imate pet problema dnevno. Šta je generalno kod tebe u tvojoj glavi problem kad je on u pitanju? Da dođe do toga da ti od sebe napraviš nasilnu, agresivnu, vulgarnu, nenormalnu djevojku. Pa evo, ove njegove laži, na primjer. Evo, ja bi sad... Evo, što je danas problem da je došlo do... Pa ajde, reci danas šta je problem, ustala si. Evo, sad ću ti reći. Evo, reci kako si počela, ali nemoj laži. Što ja juče nisam jela ništa ceo dan i celu noć, to je 24 sata bez hrane. Evo sada koliko je sati, 3 sata, ništa nisam jela. Ja sam njemu prijašla, rekla sam, Marko, gladna sam. On je meni rekao, boli me. Laže. Laže majke mi, da Bog da umro, da Bog umro. Pa kako pa bili smo pavo sa Zoricom, Adamom, Marko, bebe, maj, neco. Rekao sam ti, posle 100 puta gladna. Ja lažem, ja sam izmislila, jel? Evo, juče sam ustao lepo, spremio pirinač, ugasio mi se šporet, nisam spremio da izinstam da pomešam, nebitno. Rekao sam, pojedi ono, dok nam se uključi šporet. Nisi htela, onda kad se ugasi šporet, govoriš, gladna sam, ja rekao, jedi pirinač. Marko, gladna sam i pominje mi 100 puta, i onda ja 100 puta kažem, dobro, boli me kurac više, ako si gladna, uzmi jedi. Prvo, nisam dužan da ti spremam hranu, spremam ti jer si mi devojka. Ti meni spremaš hranu. Spremala si ti meni i ja sam tebi. Ti, šta a znam šta da spremam? Ti sad znaš da skuvaš? Ja, to sam ti spremio. Možeš jaje da ispužiš, Marko, šta pa ti sad pričeš? Pa prežio sam ti 100 puta, 100 puta si pojela. I kako, čuli ti ovu svađu? Suština priča je da kada moj dečko meni, na moje gladna sam, kaže boli me k. Na to što ja plačem, lažeš. Tamo negde sama. Da budu umru ako on istina to. On ne dođe meni, ne priđe da me zagrli, ne priđe da me pita kako sam. Ja lažeš. Ja napravim kaos. A dobro, hoćeš ti sad imat palčice samopoštovanja nekako i karaktera i svega ostalog kad je ova njegova odluka u pitanju da kažeš ok, evo, nije nam dobar odnos, takav nam je odnos, radimo jedno od drugoga loše, ispoštovat ću, neću ti prilazit, pustit ću te, pa neka vrijeme pokaže da li možemo nekad kad se opet spojimo biti ispravniji ili ćemo jednostavno otići jedno od drugoga. Jel sad ako je njegova odluka da želi raskinuti sa tome, možeš ti to ispoštovat? Da mu ne prilaziš, da ga ne biješ, da ga ne kako bi ti rekao, neke stvari da ne radiš. Ne da mi da spavam, svaki put kad sam raskidao, štipa me ispod kreveta, nabada, ja sam onda počeo da prevrćem krevete, da ne znam šta radim, kako se branim. Prošli put popela mi se na leđa, svuku se me pala na leđa, kao da si namjerno pala. Bacio si me na pod 2 puta, leđa me bole već 4. dan. Ja se izvinjavam, ali skočila si, krenula si, me grebeš da me nabadaš, imam ožiljke od tebe. Udrila sam cijelom težinom. Nisam ja sad slabašan, jedan ja kao na tvrce, ali to je maltret, svaki dan me biješ, ponižavaš. Ja ne idem po emisijama i pričam kako si ti mene bacio na pod, direktno. Preko svojih leđa, da mene bole leđa već 4. dan. Ja ne dobro, pričam. Takav sam najgori, što si onda sa mnom? Ajde onda ne budeš sa mnom. Poljubao, vređao, udario ti mene. Tako, lažeš, znaš dobro. Ti. Pa lažeš. Nema eto vidiš, evo, ali to je ono, ti si sada mene pitao nešto, on se sad takmiče sa mnom, vidiš? Ne, ja hoću da mi ne prilaziš evo, više u životu. Evo, ja ću te pustiti da pričaš, ispričaj se, ajde. Ako sam ja evo takav, ti malo kadra, ja takav, najgori, pošto sve radiš za rad reality, a to je što sam ja počela da pričam. Pa ja devojku ne komentarišem za crnim stolom, bre, ono, bitna si mi bila samo ti. Vidi, evo, pošto sam takav najgore, možda me ne pogledaš više u životu. Ja tebe neću da ti se obratim, neću da te gledam. Ovo što imamo hrane ne moramo, evo uzmi sve, ja ću od drugog da se snalazim da jedem. Uzmi cigare, istrpeću, nemoj... Znači, to ćemo poslije ti, ja to nasamo, to sad da se ti... Nećemo nasamo, ali ja ne želim da pričam s tom, ne želim više da te vidim u životu. Ja sam teo da pobegnem sad. Ti mi ne veruješ, misliš da je radim zbog realite. Kakav ne pravi žrtvu od sebe. Ne pravi žrtvu od sebe. Ona nije normalna, meni je žao. Pa dobro, ne žao malo. Pa dobro, ako neko ne želi više da bude. Pa ne mogu ja nikada dođem do reči. Čak nas kada i voditelji pitaju u emisijama, ja ne pričam jer ne mogu da dođem do reči od njega. Ne mogu, evo ti primar da ne mogu. Počela sam da pričam na početku, sad kad smo tek došli, on je mene prekinuo kao i sada što me prekida. Ja sam u odnosu sebe dala u potpunosti, bez da sam razmišljala kako se moji roditelji osjećaju, a volim ih najviše na svetu, kako se moji prijatelji osjećaju, kako ljudi napolju gledaju na naš odnos, kako ljudi u kući gledaju i komentarišu. Ja sam skroz na sve to zaboravila. Ne zaboravila, nego me nije zanimalo jer sam se skroz sam nekako postala opsednuta njemu
i našem odnosu da bude dobar. Skroz sam se posvetila toj vezi, u potpunosti. Istina je da imam loše reakcije, ali to je iz ovih razloga, što on ima potrebu da pravi žrtvu od sebe. On dobro vidi koga, verujte vi meni, nisam ja luda. Čekaj, ja juče, a što bi se, evo ja sam se probudila danas. Probudila sam se. Dosadno mi je, jel? Čim se probudim, dosadno mi je pa napravim haos. Vjerojatno postoji neki razlog što sam ja napravila haos. Ti ga nađeš, ti ga uvijek nađeš. Ma daj. Ponašaš se kao razbojnik, Palčice, ali možeš ti sad, evo ja te pitam. Evo reci gledaocima. Jel možeš ispoštovati ovu njegovu želju koju... E, pa to je znači da ti hoćeš da ga maltretiraš, to je to. Znači, potenciraš problem. Ne mogu. Pa, realno. Samim tim što on, ako kaže želim se maknuti, želim se odvojiti, ne želim više biti u ovom odnosu, možda će htjeti dečko za 3 dana, ali sad trenutno ne želi. I ti prilaženjem, maltretiranjem, bilo čime što budeš radila, ćeš biti inicijator problema. Čekaj, moje maltretiranje što sam ja njemu rekla da nisam jela ništa, on zna da nisam jela ništa više od 24 sata. Filipe, ja njemu pređem danas i kaže, Marko, gladna sam, tresem se njime i dobro, meni kaže, boli me kurac. Ja njemu dajem šamarčinu na to. Zato što si ga dovela prije toga do ludila. I to je onda moje maltretiranje. Tako. Laže majke mi, ovo laže, neću da te prekidem. Prije toga si ga dovela do ludila i rekao ti je boli me kurac. Nije ti čista mira, rekao. Pa evo ću kažem kako je bilo, došla si, Ološu, prvo si me krenula da me daviš, da me biješ, cepala si majicu na moje oči, onda si počela pričaš gladna sam, ja sam rekao, idi jedi. Marko! Nemam šta, imaš pirinač, što sam spremio juče u frižideru, nema, ja rekao, ima, gladna sam, Marko, pominješ 100 puta, ja sam onda rekao, boli me bre kurac, jer prstem, naravno, ne želim nikom glad, idi opet jedi, drugo, što bi ti ja, nisam ja dužan ti spremam hranu, to je moja dobra volja. Neka ti meni, nekad ja... Neka ti meni, nekad ja tebi. Brate, što pričaš nekim glupostima? Hoćeš ja da pričam o tome šta ti meni radiš? Evo, smiješ se. To si ti. Šta ti meni radiš 4 mjeseca pa izazivaš ovo u meni? Pa pričaj, ajde. Šta ti radim to što... Imaju kamere, imaju snimci, šta ti... Ti si bolestan, dečko, ti si se toliko zavozao realitijem. Ti si se toliko zavozao realitijem. Ti si se toliko zavozao. Ja nisam vidio nekog muškarca za ove 3 godine da ga manje zanima realitijem. Druži, ovo je najnormalniji... Evo, za treću, meni je Palčice treća sezona, ja nisam vidio mušku osobu koju manje zanima realitijem. Ne da ga ne zanima ga uopšte. A koja je već bila u realitiju i ono i... Njega da ne zanima realitij ne bi sad pričao ovako, a zna odlično da ja ne pravim probleme bez razloga. Ja da sam toliko loše sa njim, on nikada ne bi bio sa mnom. Ja njemu svaka, njemu čast 3 mjeseca. Ja sam i tekako dobar čovjek i dobra osoba. Ovakav odnos svih 3 mjeseca. Itekako, itekako. Ovo se može plafon mjesec dana trpiti. A ti muškarčino, treba svaki put kad sam ja ti bi prišla, da odeš sa mnom iza hotela, u ekonomsko, tamo gdje nema nikoga da razgovaraš sa mnom. Da ti ja na miru rješimo naš problem. A odlično znaš da ja mogu mirno i normalno da razgovaram, odlično znaš. A ne da javno u emisijama, radio i kad su ljudi, kad tu imaš publiku da pričaš tako sa mnom i da se svađaš sa mnom. Uvijek se snima, Palčice. Nema veze, ajdemo da nas snimaju u ekonomskom kad smo sami. Da tiho, ne moramo da vičemo, ajde da tiho razgovaramo i da rešimo. I tu nećeš kao... A što moramo da vičemo i da se svađamo, da se bijemo? I šta ako njegova, Palčica, ako njegova odluka tamo u ekonomskom... Evo ja tebe sam... Jer na rol vratimo negdje bude. Nije, njegova odluka je drugačije kad smo mi sami. Tad je ko mala maca, tad se ne čuje, aha. Tad se samo ljubi, grli, mazi, aha. A onda dođe ovako da napravi žrtvu od sebe kako ja njega maltretiram. Što je sam? Hoćeš ti ostati Petrući pri ovom stavu da ne želiš više biti s njom? Ja moram, koliko god će mi biti žao, ja setim, imao sam naravno lepe trenutke, ne bi ja bio s njom da nisam imao samo ovo. Ja ne mogu više. Mene čovjek ostavio bre bez šminke, bez šminke kad se napio, alkoholičar kad popije, ne zna šta radi, bio je mrtav pijan. Što lažeš, kako je bilo? Kad bi uništio cijel kofer i cijelu šminku, ja sam njemu to oprostila. Ne, usto sam iskren. Ja, ako volim da se šminkam koja se profesionalno bavim time, ja sam njemu to oprostila. Taj dan si me nabola. On meni ne može da oprosti jednu majicu, ma jebeš jednu majicu u duše. Nabola si me u glavu, jebeš majicu, dobro to, nabola si me u glavu, otišao sam rođen, rekao sam ne obraćaj mi se, Bam, ja prstim i polomim šminku. Ožiljak, hoćeš da zamolim produkciju, pošto me od utorka bole leđa, kao što sam već rekla zbog čega, od utorka me bole leđa. Dobro, tuži me, tuži me. Ne pada mi na pamet da te tužim. Da li sam ja tražila lekarsku pomoć i javno emisijama pričala o tome, jako se sve snima i vidi. Kako tražiš kad si me 100 puta osekatila, devojko, tu nabadaš me, okej. Pa i ti mene isto, pa. Ja te nabadam. I ti mene isto, Marko. Gurno sam ti, slučajno sam te ogrebao, jeste, ja priznam. Druže, bacio si me na pod preko svojih leđa, šta ti mu pričaš? Pa si me nabadala, grebeš me po vratu, nije najmno te neko grebe po vratu, bolje me štangnom, bude nego me grebeš. Ja te malo čušnem i tebi to kao ostao. Čušneš me, nabodeš me, ali dobro, nije strašno, popio sam mnogo jače udarce. Žrtvice, i sad će, evo vidjet ćete, on da pravi žrtvu, on da je njemu toliko loše.
on bi sad izašao odavde redno pogledao. Evo, tako će biti, tako će biti. On će se pomiriti sa mnom u roku od pola sata. Ja vam tebi kad udario šamar. Uj, tekako! I tekako zna da me ispljuje u facu. Majke, mile, nisam i šamaraju, nikad ne bi udario nikad. Kako ću da sad pričaš da ti udara on šamar, majke? U stvari, u pravu se nikad me nije udario. A koliko puta si ti udarila njega? Luda sam i prosto, eto, luda sam, treba mi psihijatar i sve radim bez razloga. Niko do života me nije udario, ja njega pitali ste normalno pitanje, kada se ti udario? Da, mišljala da imaš danas sutra svog sina i da ga gledaš da djevojka neka sa njim radi ovo što radiš ti sa njim. Zamisli u kakvoj si, ja ti govorim svog iskustva, Palčice, ja sam imao veze slične vašim i gore. Znaš ti kako njegova majka gleda na to? Znaš kako tvoja... A kako moja majka gleda na ovo? Isto. Vjeruj mi isto. Ako ti je normalna majka, ja mislim da jeste. Ne, nema veze. Evo, sada ću pričati isključivo ono što želite da čujete. Da Crno pozdravim, mislio sam da... Jedan veliki pozdrav za Crnog od mene i Filipa. Pozdrav veliki za Crnog, brate, imam ga tu nešto u rubrici. Hvala. Ljubite, brat Crni, da si živi i zdrav, nadam se da ti neko Đurišiću prenijeti to. Hvala si se poslije onoga juče dozvolio da opet imaš ovaj problem sa mnom. U kuku, majko, odok, samo sam došao Filipe Crnog da pozdravimo. Nema, ja mislim, vašem odnosu, nema pomoći, ovo može biti, morate biti svjesni da ovo može ne, samo Filipe, ići na gore. Ne, Filipe, izvini, od sada ću pričati isključivo ono što odgovara i ono što želite da čujete. Tako da, nema veze, nek sam ja najviše bolesti sa ove... Šta su ti oni krivi, pitajte pitanje, normalno. Za svih šest sezona reality, a nek bude da bi ja pravim probleme zato što sam luda, neka se ne vidi ono što to u meni izaziva i ono što on meni radi, ja neću pričati o tome jer svi odmah ustanete, idete protiv mene i govorite kako to nije istina. Ko te dira? Ja njega znam. A vi ga poznajete. A ne, ali evo, ja sam njim provodim 24 sata. Ali evo ti rješenje problema. Razvojite se. Tako je. Barem na neki period. Evo, ispoštuj ovo. Je li njegova želja da raskinete, da se razdvojite, da nemate komunikaciju, da nemate ni jednu dodirnu točku? Evo ti ispoštuj to i pokaži da možeš. Taj čovjek kada je mene bacio preko svojih leđa na pod dva puta za redom, mene bole leđa i dalje. On je otišao na žurku, pio je i bio je veseo celu noć. Cijelu zbog noć. Toga. Ja sam cijelu noć ležala na garnituri, nisam mogla da prisustvujem žurci. Vratom... Tukla si ga. Ne, to nije istina. On zna šta je uradio tada. Upotrebio on zna šta je uradio tada. Ja da, nisam zaslužila, nisam zaslužila da me posle toga pljune u lice 10 puta i kaže dromfuljo, kurvo, kurvetino, popušćeš mi kurac. To je ružno, stvarno, jeste, priznajem. Da bi jeste, ja njemu da to zalepila žamarčinu, jer da ne dozvoljava. Ja niti možda... ću ikada dozvoliti ni jednom muškarcu sa kojim ja sam bila grešim, da meni ali... kaže kurvo. Na svaku kurvo razbiću te i tebi. A zašto dozvoljavaš pa sebi da to? Kad ti neko to kaže, odiš od nekoga. Pa zato što svaki put mi se izvini, ja... Svaki put to sam dva puta ti izgovarao. Da nikad više to neće izgovoriti. A te bra, vidi ovo, gledaj ovo. Ako ti radiš neke stvari njemu i tim stvarima sebe predstavljaš u najgore mogućem svjetlu, a Filipe, on nije vrijedan kako ti kažeš toga. Ljudi u kući itekako znaju da sam ja apsolutno normalna. Ja sam jedna od najpozitivnijih ljudi u kući. Najpozitivnija sam. Šalim se, smijem se, pričam sa ali svima, sprdam se na svoj račun. Ti šale i zajebancije i smijeha. Ne, pojma je u tome. Dakle, smo mi dva dana dobri, Marko i ja. On treći dan mora da napravi haos. Jer on ja ne možda može. Grešim, a mislim da je problem mi, u tebi. Ne može, on ne može da ne bude u tebi. On ako ne dobije klip danas, ako ne dobije pitanje, on će haos da napravi. Veruj ti, meni nisam ja luda. Nisam ja luda, ja znam šta ti pričam. Evo, ja mogu da ti... I mnogo puta sam pokazala da ja mogu da budem normalna. A možeš ti raskinuti, možeš bez njega ovdje. Ne mogu bez njega jer ga volim. Kako da, bude, kako da ga gledam da prolazi pored mene u kući, a volim ga? Kako to da gledam? Ali ako je tako loš prema tebi, zašto bi bila s njim? Zato što svaki put kada se pomirimo, sklopimo neki dogovor i on ga svaki put prekrši. Svaki znači, put. Znači loš sam, onda batališ me. To je to, rešeno. Ne znam, ne mogu još uvijek da idem protiv sebe, jako mi je loše. Istina je da ja samim tim što se njemu vraćam, što ne izlazim iz ove veze pored svega što ti pričam. Ti meni ili ja tebi se vraćam? A malo pričam. Naravno da pokazujem od sebe da sam bolesnica, a... Vidim, tio sam te pitao, Petruć, još i za Adama i za neke stvari, ali ajde vidim kakva je situacija, ne želim vas više ni zadržavati, ni maltretirati. Vidim da i ovim razgovorom nećemo ništa ni postići, možete samo ući u neki problem, a to mi stvarno nije želja. Eto, ja vam želim svu sreću, pa kako, da li ćete ju naći zajedno ili odvojeno, mislim da Palčice
bi trebala neke stvari shvatiti, da barem neko vrijeme probaj par dana malo da se odmah treba da shvatim da ne treba sebi da dozvolim, prelepa sam, prepametna, prezgodna, mogu u realitiju i gdje god u životu na svakom polju da prođem super, zahvaljujući sebi i samoj svojoj pojavi. Meni ne trebaju muškarci, treba da shvatim da mi ne treba muškarac, pogotovo ne ovdje od koga ću da napravim žrtvu. Onda se drži a toga. Samim tim što ga volim i što ne želim da ga pustim zbog toga što ne mogu protiv sebe, govorim drugačije. Hvala lepo, doviđenja. Nek si ti ispao žrtveno jagnje. Evo ti ruka, neka si ti ispao žrtveno jagnje. Nema veze, neka je prljava. Prljava, prljav ti je obraz. Dobro. Prljav ti je obraz pre svega. Nek si ti od sebe napravio žrtvu. Da. Nema veze, ja ću odavde izaći. Meni je tek 20 i ti imaš 30 godina u gusici. Sve najbolje. Dobro. Hvala, hvala, hvala na pozivu. Sve hvala najbolje. Vama, hvala vama, želim vam svu sreću. Hvala. Eto, nadam se da će se neki problemi u odnosu Petruća i Palčice riješiti, ali stvarno svakodnevno. Eto, da ne bude sada sa nečijoj strani obostrano, svakodnevno doživljavaju neke stvari koje nisu nimalo ugodne i koje, vjerujte mi, ako iko zna, znam ja, ostavljaju trajne psihičke posljedice. Kad uđeš u takav jedan odnos koji je... Se bodi sam do neke čašarke da vidimo da li ti je loše. Ozbiljno. Ajde. Moj sljedeći gost će biti ko drugi nego Adam Labunski, luda frizura, će mi se odmah nakon pjesme pridružiti u radiju. Mnoge stvari moram pričati s tim momkom, tako da, eto, idemo na pjesmu i čekamo.